Od svih si devojaka bila tiša, spunjena, sama, neprimetna, bleda. Ej, zašto nisi bar porasla viša? Bar viša za pola pedlja. Jedne je noći udarala kiša, tako krvnički ko čuvari reda. Ej, zašto nisi bar porasla viša? Bar viša za pola pedlja. Jer kad si se od drvo kraj vrata obesila jednom u svitanja seda, između bosih nogu i blate, bilo je razmak, samo pola pedlja.